Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate emisiju intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Goran Todorović Faca, nekadašnji pripadnik 63. padobranske divizije Vojske Jugoslavije i zastavnik prve klase naše vojske. Gorane, pre ovog razgovora rekao si mi da te zovem Faca. Hvala, drago mi je, onako me svi znaju po tim nadikom. Kad mi se neko čak i obrati imenom i prezimenom, naravno u početku iz ljubaznosti ja se sam zbunim. O kome se radi? Ti si čovek koji je bio u 63. padobranskoj. Radio sam skoro 17 godina. Do povrede. Od početka. Pre toga sam radio u bataljonu vojne policije za protiteroristička dejstva. Ali eto, ljubav me odnela u neke druge vode, da kažemo. Koliko je bilo teško postati član 63. padobranske? Kako su godine prolazile, tako se i sam sistem i način obuke povećavao. Tu nije u pitanju samo obuka, nije u pitanju ni lekarski pregled. Ono što nas na neki specifičan način odvaja od drugih jedinica, to je naše padobransko bratstvo. Jer kad nekome bude teško u toku obuke ili tamo negde na borbenom zadatku, onda svi moramo da se udružimo kao pesnica da bi tom čoveku pomogli. Jer čovek je jak onoliko koliko je njegov najslabiji mišić jak. Našeg čoveka nikada nigde nismo ostavili, zaboravili. Kako je bila obuka? Svaki domen, svaki segment obuhvata svoj stepen, tako da postoje neki delovi koji su, da kažemo, lakši, polako kada dođete u jedinicu, polako vas uvode, kako mi to kažemo, u stroj. Povećavaju vam kondiciju, a onda kad dođete na samom vrhuncu, onog trenutka kad vi mislite da ste dostigli pijedestale, kraj, onda tek počinje pravi pakao, zato što je to trenutak kada počinjete da se borite sam sa sobom. Još više tražite, želite da shvatite i vidite gde su vaše mogućnosti, granice. A kada dođu trenuci kao što su bili 90. godina, onda ne znate gde je granica. Onda idete preko svih svojih mogućnosti samo da biste obezbedili mir ljudima oko sebe. Da li si bio srećan kada su te primili u jedinicu? Kako ne bih bio. Pridružiti se legendarnom padobranskom bratstvu, to je čast. To je ključ, zlatni ključ koji otvara vrata za dalji uspeh. Od tog trenutka nadalje upoznajete jedan totalno drugačiji svet. Ovog trenutka ti ne govorim o tome da je neka druga jedinica manje vredna od moje jedinice. Govorim ti o jednom specifičnom svetu zato što padobranac na neki način i u toku mira obavlja borbeni zadatak. Drugi idu na obuku, rade jednu aktivnost, drugu aktivnost, a mi u miru skočimo. Povrede mogu da budu i manje i teže, ali i katastrofalne. Kako na vas gledaju pripadnici drugih jedinica? Pa eto, ja sam imao tu neku sreću da sam došao iz bataljona vojne policije. Zašto to kažem? Zato što uvek postojao taj čuveni konflikt između policajaca i padobranaca. Bilo je čak i pitanje, sećam se, kada sam bio na kursu vojne policije, starešina je tražio da skinem bordo beretku. Ja sam pozdravio, izašao iz stroja i rekao sam: odbijem vaše naređenje. Iz kog razloga? To nije bio razlog da ne poštujem crnu beretku.
jer ja sam pre dolaska u padobransku brigadi godinu i po dana nosio crnu beretku. I za mene je najveća čast nositi crnu i crvenu beretku, jer i moja bratska jedinica, bivša 72. jurišna brigada, nosi crne beretke. Ali braniti bordu beretku, braniti čast, biti u tom sastavu, kako da ti to objasnim, kako da ti to približim? Moraš da otvoriš svet magije da bi ušao. Jer i u čak tom haosu, kad se dešavaju sve te stvari, mi živimo. Za nas običan svet ne postoji. I kad odemo u kući i kad odemo u grad, mi znamo, mi moramo da se suzdržimo i moramo svo vreme da branimo čast padobranac. To nije lako. Kakvi su sve izazovi bili kad odete u grad? Pa eto, ja sam recimo rodom iz mog malog Manchestera, kako volim da zovem moj grad, Leskovac. Služilo je. Čak su bili i profesionalni vojnici iz mog grada. Ali malo nas je. Taj mali broj, to je, nosiš, dok hodaš ulicom, imaš taj neki osjećaj da nisi sam, da ne braniš samo sebe, brani sve one ljude koji su bili u toj jedinici, pre svega i posle svega, sve one koji su dali život za tu našu bordu beretku. Ko je bio jači, vi ili policija? Ne, ne bih to tako definisao. Ja vojnu policiju obožavam više od svega. Reću to malo na grub način. Pripadnik bilo koje druge jedinice ima pravo da odbije zadatak. Ali pripadnik vojne policije nema. Osim u slučaju ako se to kosi sa pravilom službe vojske i života čoveka. Zato ja ne, samo da volim. Evo, vidiš. Padobranska policija. Jedinstveni smo u svetu. Ne znam da li znaš, ali nigde na kugli zemaljskoj ne postoji padobranska policija. Postojala je samo kod nas. Svuda u svetu si imao vojnu policiju, bataljon četu i padobrance. Nigde to nisi imao udruženo u jednom delu. Ali naš komandant je jednog trenutka donao odluku da mora da se oformi. Baš iz tog razloga nekog pitanja koga si mi postavio, jer je stalo dolazilo do konflikta. Bilo je i tuča, bilo je i svega. Kakve su bile vežbe? Naporne i teške, zato što smo pre svega morali da branimo svoju čast, i morali smo uvek da se dokazujemo pred drugima. Kogod dolazio da nas obilazi, recimo, legendarni marš, imali smo od 120 km, verovo ili ne, pod punom ratnom opremom. Kako smo ga završili? Tako što smo pred samo brdo, krajnja tačka je bila na vrhu brda, negde kod Aleksinca. Pred samo brdo svi smo skinuli oružje, digli ga iznad glave i istrčali uspon. Tako da vežbe u kojima mi učestvujemo uvek nas prate dugi marševi i naporne stvari. Da li to bio skok, pa onda dejstvo, da li to bilo bilo šta drugo. Moramo na jedan specifičan način da se izdvojimo, jer ipak mi smo leteća pešadija. Kako se kažnjavala nedisciplina? Dobro pitanje, disciplina. Disciplina u vojsci mora da postoji. Kod nas padobranaca taj posebni deo, zato što prilikom pakovanja padobrana, prilikom izvođenja osnovne i više padobranske obuke, moraš tačno da pratiš svaki deo. Jer mi padobranci kažemo da padobranac sam pakuje svoju sudbinu. Zato je disciplina, makoliko to pokazivali na filmu ili videli bilo gde drugde, je veoma bitna i mi je se pridržavamo. Jesmo buntovnici,
volimo na vežbama da stavljamo marame, volimo čak i da odstupamo od pravila vežbe, od pravila akcije, volimo da izvodimo i pizdarija, oh, izvinjavam se na izraz. Ali mi to moramo, da to ne radimo, ne bismo bili padobranci. Ako neko pretera, kakva ga kazna čeka? Pa evo, reći ću ti kako sam ja kažnjavao svoje vojnike, bez obzira što je to odstupalo od pravila službe. Ja svom vojniku kažem na završetku da mu pokažem mu gde je kancelarija komandanta, a zna gde je kancelarija komandira, da može odmah nakon toga ili sutradan da ode da se žali. Ali nijedan vojnik se nije žalio. Ispričati događaj par godina pre moje povrede. Jedinica je iz Niša i naravno da smo morali u nekom trenutku da imamo i nišlije. Kako mi to u šali kažemo, nišlije. Imao sam u jednoj generaciji baš 4 ili 5 vojnika iz Niša. Pita me jednom vojnik, faco, ali mogu da idem do grada? U redu je, napisat ćemo dozvolu za izlazak u grad do 22, ali moraš da mi se vratiš do tog vremena. Elem, da skratimo priču, kasnio je. Nije kasnio sat, nije kasnio dva, došao je posle ponoći. Sačekao sam ga. U uniformi. Noć. Čim je ušao, znao je o čemu se radi. Rekao je, dozvoli mi samo da se umijem. I onda je krenula avantura. Izašli smo na takozvanu tartam stazu, to je stadion gde izvodimo jutarnju fiskulturu. Pitao sam ga, trčanje, koliko želiš krugova? Rekao je, mislim da je dovoljno 10. Odlično, pomnoži to sa 5. 50 krugova. Pitao sam ga, koliko misliš da trebaš sleka da uradiš? On je rekao, 100 je dovoljno. Odlično, pomnoži to sa 5. I tako sve discipline koje se rade kod nas. Seo sam na klupu. I pratio sam dok on trči brojao krugove. To već je istrčao 30 krugova. Jednostavno nije više mogao. Ali onih ostalih 20 i svega onog ostalog što mi je ostao dužan, sklekova trbušnjaka i podizanje na vratilu. Ujutro kad smo izašli na jutarnju fiskulturu, naravno, nije odstupao, nije sedeo, morao da uradi sve sa nama. Kad se sve to završilo, sam se javio. Faco, mislim da bi mogli da nastavimo dalje. Seo sam, poslao sam vojsku da se raspremi, da se odmori i da se pripremi za dalju obuku. A on je nastavio da trči. Cela padobranska brigada se u jednom trenutku okrenula i posmatrala, jer znali su šta se veče pre toga odigralo. Niko nije zamerio, ni komandir čete, ni komadant, ni dežurni operativni. Svi su znali da sam u pravu. Kakvo oružje ste imali? Posim onog klasičnog oružja koje smo koristili, verovatno ti je poznato da nakon spuštanja takozvanog kikaša u Hrvatskoj, mi smo u svom sastavu imali i te sarovke, odnosno južnoafričke R4 puške. Ništa specifično mimo toga. Ali smo zato vršili u toku obuke svo moguće naoružanje koje nam je bilo. Shvati jednu stvar, da nije bitno kojim oružjem ćeš dejstvovati. Bitno je koliko srce ima taj koji obavlja posao. Koje borilačke veštine ste vežbali? U jedinici obično dolaze ljudi specifično kova. Znači, jednom prilikom jedne godine sam imao 4 majstora borilačke veštine. Eto, prava prilika da odam počast mom vojniku. Bio je majstor 2 godine u kickboksu u Republici Srpskoj. Nedavno je umro. Mlad čovek.
tad kad je došao, kad sam ga ugledao, nisam mogao da verujem da je on jednostavno vladao tako dobro borilačkim veštinama. Zvali smo ga iz tog razloga Kik, Dobri Zdragoljub. U toj generaciji imao sam još trojicu. Majstora borilačkih veština u judovu, u aikidovu i u karateu. Svo vreme dok smo izvodili obuke, kako to bilo kod nas, starešina treba da radi, ali vojnike koje sam ja imao, zato sam mogao sebi da dozvolim da ja takvim ljudima izvodim obuku. Zamolio sam ih svaki dan da promenimo, da jednog dana radimo judo, drugog dana kickboks, trećeg dana aikido i karate. Završim ono što je po planu i programu obuke, a onda zamolim čoveka da izađe i krenemo da radimo. Jednostavno, tako je bila cela jedinica i MOSI i svih mogućih borilačkih veština i sportova ljude. Ne samo borilačke veštine, već i razno razne specifične stvari. Ljudi koji su se bavili padobranstvom, ronjenjem, freeclimbingom, speleologijom, svega i svačega. To je prvi. Vi ste bili najjača jedinica i sigurno da je bilo onih koji bi ipak osramotili jedinicu i odustajali. Pa bilo je i takvih slučajeva. Evo jedan možda na granici sa tim pitanjem odličan primer. Mnogi ljudi se bore da dođu u takvu jedinicu. I naravno, u jedinicu dođu ljudi koji imaju čak i mnogo više kilaže nego što je potrebno. Jednog dana izvodili smo marš preko 40 km. Vreme je bilo zaista loš. Kiša pada, oblačnost, prestane kiša, vetar krene da duva. Negde na polovini puta primetim da nedostaju baš dva moje ročna vojnika. Neverovatno. Neki vid besa se rodi u tebi. Kako? Pa zašto? Oni trebaju da opravdaju svo moje poverenje. Ništa, pognem glavu i nastavim dalje. Negde na dve trećini puta prilazi jedan dobri stari diverzant i kaže mi, faco, okreni se. Ja se okrećem, cela padobranska brigada se zaustavila. I vidim njih dvojicu kako trče. Srce, ne mogu ti opisati koliko je naraslo. Dolazi ispred mene, salutiraju i sva trojica klečimo. Ne dole na betonu, u bari. Okolni ljudi, pošto smo kroz sela prolazili i gledaju, jednostavno ne mogu da veruju. Grlim svoje momke, ulaze u stroju i nastavimo dalje. Tako da, i nakon tih padova koje ljudi dožive, oni ipak pokušavaju da pređu tu granicu samo da bi opravdali poverenje. Ali, bilo i drugačijih ljudi koji su morali da napušte jedinicu. Kako im saopštavaš da treba da idu kući? Misliš na te momke koji napusti? Ne, ja iz mog voda nikad nisam imao takav slučaj, ali bilo je. Mora to da primi vojnički. To je već deo gde je on sam sebi pao na testu. Ne nama, mi smo voljni uvek da primimo ljudi. Jer bilo je ljudi koji su odlazili pa se vraćali. Bilo je ljudi koji su nakon 3 ili 4 meseca pisali zahteve da dođu kod nas. I čekaju na izvođenje padobranske obuke, jer mi ipak padobransku obuku ne izvodimo stalno. Ranije je to bilo 2 puta godiš. I strpljivo čekaju i 6 meseci da bi se to završilo. Hvala im na tome. Da li je bio neko iz legije stranaca kod vas? Pa bilo je ljudi koji su nakon našeg završetka obuke odlazili tamo. I koliko čujem, jer sam jednog od njih video pre nekoliko godina na dan naše jedinice, da ih veoma poštuju.
I to ne samo iz onog razloga što smo Srbi i što smo neverovatno uporni, već iz toga što sam ti već rekao da mi na svakom koraku moramo da opravdamo prvo čas beretke, jer mnogo ljudi je poginulo kod nas i na skoku i u ratu i ovako. Kako reaguješ kada se desi nesreća u jedinici? Pa verovatno kao i svaki čovjek. Padne ti teško, jer pre toga si razgovarao sa tim čovjekom. Bio je tu, kraj tebe. Delili ste posljednje parče legendarnog SDO-a. Pričali ste u usamljenim noćima. Prelazili ste razne visove. Radili zadatke na raznim kotama. Tamo negde obavljali izviđenje, dubinsko izviđenje po 30 i 40 km. Spavali na kiši. A onda, već sledećeg trenutka, želiš da mu se obratiš, okreneš se i vidiš da on nije kraj tebe. Ali ti znaš, ja znam, da je dovoljno da nastavim taj razgovor. Jer ta osoba živi u meni, živi u svakom od nas. Mi pokušavamo da te ljude ne zaboravim, da ne zaboravimo. Ja to volim da kažem, da ih otrgnem od zaborava. I svaki put kad dođe taj dan, jer previše ljudi bilo. Cvetko i Snenad iz Leskovca. Jovanović Milorad, Stančetić Srđan, Zoran Zonić, Cerović Radoš, mnogo je ljudi, ročnih vojnika, vojnika po ugovoru, podoficira, oficira, svi su oni iz tog padobranskog bratka s kojim si živeo i viđamo se ne samo jednom godišnje. Kad god je to moguće, čujemo se, kontaktiramo se, okupljamo se. Shvatiš i vidiš da su pojedine stolice prazne i da niko na tim stolicama ne sedi iz poštovanja. Na toj stolici jedino što može da se ostavi to je beretka. To je strahovit, to je težak osjećaj. Koliko puta se samo setim tih nekih događaja provedeno sa tim ljudima. Ali dalje moraš da ideš samo iz jednog razloga. Zato što znaš da bi on voleo da tako bude. Da li su oni zvali tebe kada dobiju dete, kada se venčavaju i tako dalje? Na svadbu, na rođenje, na krštenje. Da li te zovu? Pa reću ti to, pružit ti odgovor na jedan drugačiji način. Kod nas kad god su neke velike vežbe, ili kao što se događalo 90. godina, naši ljudi sami dolaze bez poziva i tek onda na licu mesta u padobranskoj jedinici ljudi iz opštog odseka pišu pozive. Zašto bi onda govorili o nekim drugim stvarima? Mislim da je to dovoljno. Desilo se jednom prilikom, načelnik generalštaba je želeo da utvrdi odziv jedinice. Više se ne sećam da li je trebalo da se pojave 100-150 ljudi. Nije postojao taj obim i broj opreme koje treba da se podeli, jer su se tog dana pojavili njih 500. I ovo nije neka priča, filmska priča, da ću ja preuveličavati stvari. 500 ljudi se pojavio. Mislim da to dovoljno govori o bilo čemu. Da li je vaša jedinica bila u rangu najjačih na svetu? Naša jedinica obavljala sve ono što se od nas očekivalo. Kada kažem braniti narod, braniti povelju i braniti čast, tu nikada nećeš čuti u nekoj podeli, zato što u našoj jedinici su služili ljudi svih nacionalnosti. U ratu smo to i dokazali. Sve dok nisu napustili
jedinicu, bez obzira da li su bili to pripadnici jedne nacije ili druge nacije, oni su ostali sa nama. Nakon toga mogli smo jedni drugima da pružimo ruku i svako je odlazio tamo gde je hteo. Ali i tamo gde su odlazili, oni su branili čast. Koje godine si ti ušao u tu jedinicu? Početkom 90. godina sam počeo da radim u bataljonu vojne policije i veoma brzo nakon toga, kažem ti, nakon godinu i po dana, ja sam se pridružio padobranskoj jedinici. Recimo to ovako, skoro na samom početku rata. Da li si imao neku obuku pre nego što ste otišli u rat? Naravno. Već sam došao spreman iz bataljona vojne policije. Tu sam bio dobro potkovan u vezi sa svim stvarima, jer je bilo i veoma važno poznavati tu povelju između ljude i vojnika, ne preći granicu časti, poštovanja i zakona. Samim tim kad sam došao u padobransku brigadu, oni su, kako ja volim da kažem, svaki čovek je dijamant, nebrušeni dijamant. Vojska je tu da obrusi, da te skoro dovede do savršenstva, da iz tebe izvuče sve ono što misliš da nikada ne bi moglo da izađe na površinu. Naravno, pozitivno. Taj neki bes, višak i količina energije koje ti se rađaju, oni su tu da kanališu i usmeravaju da ne ode u pogrešnu stranu. Gde si prvo otišao na ratište? Pa mislim da je dovoljno reći da gde god je to tražila vojska, mi smo bili tamo. Mi smo uvek bili zaduženi za aerodrome kao padobranci. Znači, bili smo na tim aerodromima Pleso, Zemunik, bla, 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 Cerklje i ostala mesta. Ali o pojedinačnim i tačnim mestima neka to za sad ipak ostane veo tajne. Jer smo obavljali čudne, specifične zadatke. Naše imena još uvek u mnogim državama i mogu da izazivaju i ovakvu i onakvu reakciju. Pa ipak je bolje sačuvati ljude od bilo kakve stvari. Ipak vi ste bili regularna vojska. I vi ste čuvali te objekte. Naravno. Obavljali smo sve vrste zadataka specifičnih, gde god su nas tražili. Ne samo vezano za aerodrome, vezano i za sve ostale stvari. Kad god se nešto događa, da li to bilo neko zarobljavanje ili nešto što je prevazilazilo granicu normalnog, odnosno brzog operativnog dejstva, mi smo morali da učestvujemo. Pitanje vremena je uvek u takvim situacijama veoma važno. A mi smo ipak neka leteća pešadija koja može u svakom trenutku da dođe i da obavi zadatak za kratko vreme. JNA je izašla iz Slovenije i iz Hrvatske i posle toga je počeo totalni rat. Da li ti je bilo žao što je došlo do rata, iako si vojnik koji se obučava za ratovanje? Naravno, kako da ne. Svaki normalan čovek će ti reći da ne postoji ništa gore i opasnije od rata. Zato što rat u čoveku izvlači ono najgore. Rat je kao da si svo vreme na ivici ambisa, ali ne da stojiš, već neka sila te drži rukom, a ti visiš u dijagonali. Pitanje je samo da li ćeš otvoriti šaku i pasti u tu provaliju ili ćeš ipak ostati na toj ivici. Jer to su strašne stvari. Kada vidiš šta se sve oko tebe događa, a znaš da taj narod nije kriv.
I dan danas, bez obzira nakon završetka svih tih stvari, ja imam svuda prijatelje. Hrvatska, Bosna, Slovenija i to su neverovatni ljudi. Oni su svuda odbranili čast kao i mi. Volio bih još jednu stvar da ti kažem. Nekome će se svidjeti, nekome se možda neće svidjeti, ali ja sam još uvek Jugosloven. Ja sam još uvek onaj čovjek koji zna, jer sam proživao jedan period u tom delu, a onda video i doživao raspad i nakon toga. Nije postojale i nikada, veruj mi, koliko god ja bio mlad, koliko god neki ljudi koji sebe smatraju starim i iskusnim pričali drugu stvar, nikada na kugli zemaljskoj neće postojati država kao što je bila Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Sjeti se samo kakvu smo košarkašku reprezentaciju imali. Pa mi smo prvi koji su pobedili Dream Team. Waterpolo. Godinama prvaci sveta. Gde god smo se pojavljivali. Ljudi, ne sa poštovanjem, nego sa najvišim pijedestalom su se odnosili prema nama. Glumce, pozorišne, filmske, umetnike, muzičare. Recimo i to da u britanskoj muzičkoj enciklopediji otprilike ovako piše. Da muzički bendovi koji su nastali za vreme Jugoslavije ostavili su do dan danas neizbrisiv trag. I kako onda ne voleti tu zemlju? Kako onda ne pustiti suzu za tu zemlju? Da li ima i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u Bosni ljudi koji isto kažu za Jugoslaviju? Naravno, slobodno mogu reći da samo pametni govore o takvoj stvari. Jer sve ovo nakon raspadanja, Srbin sam, volim svoju državu, ali mi nismo došli do one tačke koje bi trebali. Ono što je Jugoslavija postigla, još uvijek su svi svetlosnim godinama daleko od toga. Postoji mali broj ljudi, subnor, oni koji se i dalje bore za pravu, jedinu, istinitu prošlost. Ljudi koji su učestvovali sa jedne strane i sa druge strane u ratu. Ali mislim da me razumeš o kojim ljudima govorim. Onda prvoborci iz Drugog svetskog rata. Sam vidiš da neko pokušava da promeni istoriju. Ne samo kod nas, već i u svetu. Čak i da im uspe. Takav trag je ostao ubeležen da ništa, nijedno vreme neće moći to da izbriše. I svi ti ljudi, i danas kada se čujem sa njima, nije bitno gde je. Svi oni se samo nasmeju i meni je to dovoljno da znam da sam u pravu. Ko je razbio Jugoslaviju? To je već političko pitanje, ali dovoljno je samo kratko reći. Domaći izdajnici. Da li je bilo podrške spolja da se razbije Jugoslavija? O tome će govoriti drugi vojnopolitički komentatori i ostali. Ja sam vojnik i ja sam tu da obavljam dužnost i da branim čast crvene i crne beretke. Ti si dobio i dobio si odlikovanje. Jesam. Medalju trećeg stepena odbrane i bezbednosti. Ali moja najveća medalja su moja ročna vojska. Moji vojnici po ugovoru, podoficiri, oficiri, koji dalje poštuju sve ono što radim i za što se borim. To je najveća medalja koju čovjek može da ima kraj sebe. Jer i nakon tih 15,5 godina, koliko je prošlo od moje povrede, to moje padobratsko bratstvo i ti ljudi su i dan danas sa mnom. Oni su moja medalja i moja čast. Nakon ratova ti si
se bavio i alpinizmom? Pa bavio sam se skoro, da kažemo, svim i svačim. Osim vojnog padobranstva, bavio sam se i civilnim padobranstvom. Godinu i po dana pre povrede bio sam upravnik aerokluba u Leskovcu. Bavio sam se ronjenjem, free climbingom, speleologijom. Bavio sam se alpinizmom. Popeo sam Mont Blanc u Francuskoj 4810 metra. Godinu dana nakon toga, odnosno u godini povrede, popeo sam Elbrus na Kavkazu 5642 metara. Bavio se streličarstvom. Pa ponekad je lakše reći šta nisam probao, nego čime sam se bavio. Ti si tri puta bio prvak u dizanju tegova. Jesam, bavio sam se i KDT-om, to je klub za dizanje tegova u Leskovcu. Odličan klub, postoji u Nišu i moj veliki prijatelj Charlie je vodio klub. Jedno vreme je bio i državni trener u dizanju tegova. Pa eto, volim te neke specifične sportove gde tvoj najveći izazov neće biti protivnik, već ti. Boriti se protiv sebe i pobediti sebe, jer kako kaže stara izreka, najveća pobeda je pobediti sebe. Od uvek sam volao neke specifičnije izazove. Kaži mi kako je bio, odnosno kako je izgledao tvoj prvi skok padobranom. Decembar mesec, neverovatno hladno. Da kažemo sreći ili u nesreći. Ipak mi je drago što sam u tom vremenskom periodu izveo svoj prvi padobranski skok. Zato što je to bilo još jedan ulazak u jednu borbenu zonu. Nije bilo leto, opremaš se, znaš da će već sutradan biti lepo vreme, biti sve izuzetno i da ćeš skočiti veoma brzo. Ne, ja sam svoj prvi skok skočio i nakon toga sam morao da čekam skoro možda dva meseca da bih izveo drugi skok. Jer došao je sneg, jak vetar, bura, ali je dobro. Volim što je tako ispalo, jer to je još jedno brušenje. Da bih postao bolji i jači. Da li si se uplašio prvog skoka? Pa ne. Ne samo ja, nego slobodno mogu reći da većina to ne doživi na prvom skoku. Taj neki strah se doživi možda tek na trećem, četvrtom, možda čak i kasnije. Jer još uvek, bez obzira koliko te uvodili u stroj i koliko god ti pričali o svim tim stvarima, još uvek nisi baš svestan kompletne situacije. I tek kasnije se događa da ti noge postanu neverovatno teške. I borba, da li ćeš napraviti iskorak, da li ćeš se baciti u slobodno nebo. Ali strah uvek postoji. Mi padobranci kažemo, onog trenutka kad prestaneš da se plašiš, prestani da skačeš. S koje visine si skočio prvi put? Pa prvi skokovi se izvode sa 800 metara, te kasnije izvodite skokove sa 1200 metara, odnosno sa 3000 metara. Skokovi su u padobranskoj brigadi, ranije su se izvodili i sa 5500 metara. Znači te neki visinski skokovi, vivo skokovi, visoko otvaranje, visoko iskakanje, visoko otvaranje padobrana. Moje starešine još uvek drže, da kažemo, nacionalni rekord kada su skočili sa 9160 metara. To je izuzetna visina, posebno zbog toga što je pre toga u avion iz koga su skakali, transport avion AN-26 propisan za letenje na manjoj visini, ali dokazali su naši piloti, stari piloti ratnog vazduhoplovstva Jugoslovenske narodne armije, dokazali su da je ipak moguće ostvariti nemoguće i popeli su se na mnogo veću visinu. Kada skočiš, koliko vremena slobodno padaš? Sve zavisi od visine sa koje skačeš. Ne znam, ako skačeš sa 2000 metara 30 sekundi, sa 3000 metara 40 sekundi i sve se
po visini sve se tako povećava, ali jeste, slobodan pad je možda najlepši u tom delu, ali kad ti dođeš na startu i kad se izvodi brigadni skok, kada vidiš kao ranije što sam doživljao noćni skok, 7 poletanja, 7 AN26 se te večeri dižu. Na pisti 210 padobranaca, 210 tvoje braće, to je neverovatno. Tu prestaje sve hladnoća, problemi. Ti se seliš tog trenutka u neki drugi svet. Znaš da ti ljudi koji su oko tebe čine nepovezano bratstvo i čine jedan prsten koji niko ne može da slomi. I to je ipak, bez obzira koliko volao slobodan pad, za mene nešto najlepše bilo skočiti brigadni skok. Jer smo tu svi isti. Kada skačete jedan za drugim, koliko vremena prođe između skokova? Toga nema, dešavalo se da u toku dana izvedemo i po 5, 6, 10 skokova. U toku nedelje padobranska ekipa Vojske Srbije znala da skoči po 40-50 skokova. Či sve zavisi od toga koliko si ti tog dana angažovan, jer ponekad ne možeš da budeš ceo dan na skakanju, moraš da se vratiš svoju jedinicu i da nastaviš obuku. Kada se spuštaš, koja je to sila kojom dodirneš zemlju? Koja je to sila koja nas vuče da bi ponovo skočili? Moraš da dođeš, moraš da posetiš. Uskoro, 14. oktobar, je 75 godina od formiranja moje jedinice. Probaj da nađeš vremena, postaraj se da odeš do Niša, do jedinice. Vidjet ćeš i momke koje skaču, nadam se da će biti lepog vremena, ali vidjet ćeš i te ljude koje dođu. I kad vidiš sve te ljude, onda ćeš početi da me... Onda ćeš me tek razumeti zašto si svakoga dana tu, zašto sa osmehom na licu zadužuješ padobran i krećeš na start da hodaš po oblacima. Faco, 18. decembar 2003. godine, tvoj najgori dan i možda i tvoj najsrećniji dan. Da. Sudar svetova. Opiši nam kako se sve desilo. Došao sam na posao tog 18. decembra 2003. godine. Presvukao se, javio se svom komandiru, otišao na pistu, odradio jutarnju smotru i tog dana je bio trenaž aktivnog sastava, kako mi kažu. Zadužio padobran i otišao na start. Skočio 4 skoka i onda taj 5. skok. Umršenje. Pad. Buđenje. Padanje u komu. Jer pao sam sa 1200 metara visine, udario sam u zemlju približno brzinom od 120 km na čas. Imao sam tu neku, da kažem, nesreću, pošto je bio jak vetar, a pre toga nam je bila bombardovana pista i krenuli su da sređuju taj deo piste. Deo gde sam udario, gde sam pao na nogama, je bila utabana zemlja. Neki kažu da bi čak bolje prošao da sam pao na betonu nego na zemlji, da se malo našalimo. Kasnije su mi rekli da od tolikog jakog udara da sam ostavio trag kao holivudska zvezda. Verovatno bih i bio mrtav. Jer padobran je pao preko mene. Ne znam šta se izdešavalo. Jedino čega se
u jednom trenutku sećam, nakon pada, to je da sam digao ruku. Verovatno zato što je kupola pala preko mene i trebao mi je vazduh. I samo taj pokret je bio dovoljan da moje lekare uveri da ipak ispod te kupole leži još uvek živ čovek, živo padobransko srce. Pritrčali su, ubacili mi i preveli su me prvo do bolnice. Međutim, povreda je bila stravična. Jer bukvalno nema šta, nisam polomio. Grudna kost je pukla na pola. Sva creva od udara su mi popucala. Četiri pršteljama sam slomio, od toga tri sam slomio, a jedan je bukvalno ostao samenjen u meni. Imao sam distorziju desnog skočnog zgloba. Bilo je stravično. Kad su me smestili u helikopter i kad je helikopter krenuo prema Beogradu, kažu mi da sam preko 20 puta padao u komu i budio se. Interesantno je navesti šta čini ta naša vojnička, baš tako da kažem, podsvest. S obzirom na usađeni deo obuke i ljubav prema padobranstvu. U jednom trenutku sam se probudio, ljudi koji su bili sa mnom u helikopteru, pratioci su ustali i ja sam pitao da li smo blizu. Oni su rekli, jesmo. I ja sam rekao, odlično, spakujte mi padobran jer treba da skočim. I pao sam ponovo u komu. Kasnije su me prebacili, ušao sam na ulaz hitne i tu me sačekao moj dobar prijatelj. Zajedno smo bili u aeroklubu u Leskovcu, kasnije postao pilot ratnog vazduhoplovstva. Odmah pored njega našao se moj dobar prijatelj iz padobranske brigade, bio je tu na dužnosti u Beogradu. Njih dvojica se nisu poznavali, a bili su udaljeni. Dok su me vozili ka tom bloku u hitnoj, opet ta neka moja podsvest, jer celog života sam volao da slušam muziku. Otpeo sam jedan dobar stari stih od jedne naše grupe i opet sam pao u komi. Ljudi koji su bili okolo, bili su zbunjeni tim. Čuli su da se nešto dogodilo, ali da se neko tako ponaša, bilo im je baš čudno. I kasnije krenula neverovatna borba. Ušao si u šok sobu, 120 dana sam bio pod infuzijama. 120 dana bez hrane. 120 dana neverovatne borbe sa onom što si doživeo. I sa onim što te čeka, sva ta neizvestnost, ma koliko si znao i ma šta, ma za koju stvar si obučavan, ipak ono što te čeka nikad neće znati, jer hodaš po ivici ambisa. Bilo je stravično da nije bilo svih tih ljudi koji su me obilazili, slobodno mogu se njima zahvaliti. Jer sam u početku imao posto od skoro 150 ljudi u šok sobi. Svi znamo da je tamo zabranjena poseta. Interesantno je da je načelnik tog odeljenja jednog dana prišao i rekao: izvini momak, drago mi je što te toliko ljudi posećuje, ali moram da zabranim posetu. Što je rekla jedna moja dobra drugarica, od tog trenutka nastaje ogroman problem. Jer nije problem kad ljudi dođu, problem je kad ljudi odu. Onda počinje ta tvoja lična borba sa demonima, stravično. Ma koliko tu bile neke herojske priče, uradio sam ovo, uradio sam ono, to su padovi koji ne mogu da ti opišem. Kasnije kada sam prevežen na jedno odelenje, pa na drugo, pa tek na treće odelenje, i dok sam došao na fizikalnoj da krene
neki oporavak. Svi ljudi to znaju, ja to uopšte ne krijem. Ja sam na stočiću držao meta kalibra 9 mm. I ponosan sam na to. 12 puta do sada. Znači 15 i po godina. I kako sam povređen. 12 puta do sada mi je dolazilo da ubacim metak u cev i da završim priču. Zašto? Jer jednog trenutka si živeo neverovatnim načinom života. Punim plućima. Odeš na posao, a to vidiš osmeh. I vidiš iskru u oku. Druži se s ljudima. Stiže naredba za marš. Tebi je drago, jer ništa lepše nego marš od 40 km pod punom ratnom opom. Veruj mi kad ti kažem, trebaš to da doživi. Zbog ljudi koji te prate, koji su oko tebe. Jer mi smo jedinica koja uvek na maršu ide s tvojim starešinom. Vratim se, izađem sa svojim društvom. Odem na koncert, odem na ronjenje, popnem neku planinu. Udahnem ono što Bog, evo, energiju koju oslobodi. A onda, stravičan udar. Neko te zakove, možda je Balašević to najbolje rekao. Osećao sam se kao da sam zaustavljen u koraku i snu. Sve slike kao na nekoj filmskoj traci krenu da ti se odmotavaju. I na kraju filma nije svetlo. Na kraju filma je eksplozija i vatra koja preti da celu tu traku sprži. I da sećanja nestanu. Da te neko gurne se ivica. I do tog trenutka više nema povratka. Ali dođu ti ljudi. Pojave se u trenutku kada ti ne očekuješ i pruže ti ruku. To je ruka koju ne smeš da pustiš, jer oni su tu zbog tebe. To je snaga i volja. Seti se samo, ako možeš, legendarne pesme koja je izdata kod nas kada je Bob Geldof pravio Live Aid. Zove se Za milion godina. To je ta ruka. To je taj jedan glas iz tame koji te izvuče, koji ti kaže lepetom krila. Tu smo. Koliko god je teško, postarat ćemo se da dođemo. Jer put od tačke A do tačke B nije uvek prava linija. Tvoje je da samo izdržiš. I ja sam svaki put tonuo u tu neku moju treću dimenziju. To je dimenzija gde se sam pretvara u javu. I maštao sam i sanjao kako ću ponovo raditi neke stvari. Godinu i po dana nakon toga ja sam ponovo skočio. Izveo sam padobranski skok. Svoj prvi padobranski skok u tandem. U tom trenutku... Borbe. Borbe. Klinička smrt je bila kod tebe, jel' tako? Da. Pa recimo... Šta vidiš? Sam, najbolje bi bilo to opisati. Gurnut sam se ivice ka ponoru. Šta vidiš? Nije čak ni bitno šta vidiš, bitno je šta osjećaš. Jer emocije su najveći pokretač, najveći ljudski pokretač. One iz ničega mogu da stvore sve. Taj koji je bio levo ili desno od tebe, taj isti čovjek koga više ne gledaš, on je u toj nekoj noćnoj iskri koja te poseti. On je onaj glas zbog čega nikada ne možeš da odustaneš. To je ta neka nevidljiva nit i energija koju uočavaš tek kad pogledaš
iz dobrog plavog ugla. To je kao kad ti neko kaže, iskorači u ambis, a ti kažeš, kako? Pa ti si lud, to je nemoguće, poginuću. A taj glas ti kaže, veruj mi. I ti iskoračiš u ambis i vidiš da u stvari se tu nalazi most preko večnosti. Samo nisi u tom trenutku gde si stajao, nisi iz tog ugla mogao vidjeti most. Jer taj most je specifičan. Vidiš ga tek kada iskoračiš. Postavlja se jedno pitanje tehničke prirode. Da li je postojao rezervni padobran? Da, jesam, naravno. Mi padobranci u padobranu imamo glavni i rezervni padobran. Šta se desilo na tom skoku, ja stvarno ne mogu da ti kažem. Jer kažem ti da li od prevelikog udara ili od bilo čega, prošle 15 i po godine, ja još uvek samo neke delove se sećam. Ali ni to nije važno. Ne iz onog straha da ću se setiti šta se desilo. Nemam tu vrstu straha, jer idem napred. Ko sme, taj može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Da li su se lekari čudili što si preživeo? Pa postojale su i teže povrede u svom ovom dosadašnjem životu. Recimo, strešin iz naše padobranske brigade, Hasan Omerović, poznati kao Tarzan, on je pao sa 3000 metara na beton, na betonskom delu. Nakon toga je čak posle lečenja nastavio da skače. Ali da, izuzetna teška povreda. Bila je baš velika borba. I zahvala sam svima, ne samo onima koji su me obilazili, već i lekarima. Postoji mogućnost da je neko hteo da preživim. Baš iz onog razloga što nakon povrede sve one stvari koje sam uradio da bih pokazao ljudima da je moguće. Kako se ta energija zove i oslovljava, to više nije bitno. Jedni je nazivaju jednim imenom, drugi drugim imenom. Bitna stvar je da postoji. Šta se desilo sa tim padobranom? Da li si ga možda sačuvao? Pa ne znam, iskreno da ti kažem. Taj padobran kasnije se nosi na tehnički pregled i utvrđuje se šta se desilo sa njime. Nakon toga, gde je on, da li je deo neke istorije ili ne, on je još uvek sa mnom. Zajedno smo proživili jedan neverovatan trenutak. Da li me on spasio ili me nije spasio, to ćemo saznati u nekoj drugoj priči, kad pređemo sa druge strane. Kako si prihvatio činjenicu da... Više neću hodati. Da. Pa ja ne mogu da dodirujem zemlju kao ti, kao većina ljudi. Zato je moj put drugačiji put. Ja ga nazivam hodanje po oblacima. Kotrljam se u ovim kolicima 15 i po godina. Svaka prepreka Jule bila i ona mala, za mene je sada Elbrus ili Mont Blanc. Ponekad nesavladiva. Prihvatiti kao ni jedno invalidno lice neću svoje stanje. Možda iz onog razloga zato što želim da prekosim svemu. Ali stravično je. Znaš da ništa više ne možeš raditi kao ranije. Sad za svaku stvar moram da gurnem kompoziciju vozova da bih ostvario. To je sa jedne strane. Sa druge strane nalazim na ogromno nerazumevanje kada je potrebno ostvariti još jedan rekord, još bilo koju drugu neku stvar. Teško je razumeti
u ovom svetu stvari koje mi invalidna lica radimo. Video si, doživeo si, sretao si, možda si razgovarao sa tim ljudima, ali šta je danas interesantno? Fudbal, košarka, tenis, odbojka. Ne kažem da su ti sportovi loši, ali dođi, poseti nas, zaroni u Posejdonov svet, hodaj po oblacima, saslušaj Eola šta će ti reći, popni neku planinu, zaustavi se i oslušni. Budi sa članovima Gorske službe spasavanja Srbije prilikom neke akcije. Uzmi luk i strelu, razapni je, gledaj metu, zatvori oči i opusti luk. I tek onda ćeš biti na ulazu vrata da pokušaš da shvatiš priču o kojoj ja govorim. Sreće, pa opet sa druge strane uspem da nađem neke ljude koji žele da sponzorišu. Ali teško je, strahovito teško. Neki kažu, pa šta će ti to više? Dovoljno je bilo to što si doživeo pre povrede i to što si uradio nakon povrede. Ja ne tražim kraj. Kraj ne postoji. Jer sve je uroboros. A uroboros je ciklu života koji se nikada ne završava. Ja samo želim da idem dalje i više zbog svih onih ljudi koji su svih ovih godina uz mene. Zbog svih lica sa invaliditetom. Jer nije život uzeti daljinski upravljač i menjati kanal. Život nije samo okretati stranice novine. Život nije izaći u grad i sesti u nekom kafiću. Život je ta jedna sekunda kada živiš tako nešto, makar gurao i godinu dana, makar prevalio tih 500.000 kilometara, ili kao što sam išao davno na prvu i jedinu roničku ekspediciju za lica sa invaliditetom i zaronio u Kastrovo moru na Kubi. Koliko god to bilo teško i daleko, to je ono za šta treba živeti. Jer naš, jedan od najvećih idola mladih, Liu Yengkang, ili poznati kao Bruce Lee, je rekao: ključ besmrtnosti je živeti život vredan sećanja. To si lepo rekao. Ti si inače prvi, da kažemo, prva osoba sa invaliditetom koja je skočila padobranom. I prva osoba sa invaliditetom koja je zaronila u Srbiji. To je neka moja sreća da što sam se bavio i padobranstvom i ronjenjem pre povrede, ali još veća sreća jeste da ljudi kojima sam izrazio tu želju, jedan od njih je Ravna Branko, jedini instruktor ronjenja za lica sa invaliditetom u Evropskoj uniji, inače iz Republike Slovenije, kome sam se obratio sa željom da ponovo zaronim. On već preko 10 godina radi sa licima sa invaliditetom. I rekao je, nikakav problem, tvoje je, samo da dođeš u Republiku Sloveniju. Preko mog dobrog prijatelja, padobranca koji je nekad služio u 63. padobranskoj brigadi, Perbi Slavko, u tom vremenu na početku, uspeli smo da rešimo vizu. Možda je dobro napomenuti taj trenutak, jer tad, kada sam odlazio za Republiku Sloveniju, još uvijek je trebala viza. Kakva ljubaznost! Ona javi da ću doći u ambasadi Slovenije. To vam je blizu onog velikog parka na Kalemegdanu. Ne samo da sam došao i da sam trebao da se popnem,
već žena koja je bila ambasador Republike Slovenije sačekala me na ulazu. To je ogromna čast. Objasnio o čemu se radi i rekla nema nikakvih problema. Dobio sam u tom trenutku sportsku vizu. Interesantno je, kad sam ulazio u Sloveniji i granična policija, kad me pitala, vidiši tu sportsku vizu, šta je u pitanju? Ja sam malo napravio te neki gaf, okrenuo se i rekao, pa zar se ne vidi, pa dobranstvo. I naravno ronji. I onda se tad prvi put zaronio, posle povrede. Svakom bi savjetovao da proba. Nije bitno koji je to sport. Sve u životu, osim naravno alkohola, cigarete i droge. Ako čovek želi da zakorači u taj neki drugi svet, kod mene je to dovoljna muzika, dovoljno je da pronađem neku dobru stanicu kao što je ranije bila legendarna 202-ka ili da čujem neku dobru pesmu. Možda je na početku neću prepoznati, ali pratit ću tonove i ritam. I to je dovoljno da me odnese. Treba probati bilo koju vrstu sporta i tek nakon toga čovjek može da odluči da li je to za njega. Ja sam odradio prvo u Republici Sloveniji, a nedavno, nakon skakanja, nakon izvođenja padobranskih skokova, rekordnih, u Sloveniji otišao sam u Višegradu. Tamo su me sačekali i odradio sam zipline. Otvoren za sve vrste. Faco, ti si mnogo loših stvari doživeo. Ti si izgubio oca. Otac i majka su ti bili u poseti. Yes. Nakon toga ja sam otišao u grad da odgledam film. Samo da kažemo gledaocima, to je bilo kad si bio već vojno lice i radio je dugo godina u vojsci. Todorović radio je nekoliko puta odlikovan i šasti prema njemu i prema vojsci koju je služio. Ja sam se dogovorio s mojim rođenim bratom da na pozadini spomenika uklešemo sva priznanja koje je dobio. To je bilo 2010. godine. Jest. 2010. godine je poginuo. Bila je teška saobraćajna nesreća. Kada sam video auto, nakon te stravične nesreće, izgledao kao da ga je neko sažvakao. Ali ta stravična priča se ne završava tu. Jula meseca mi je umrla i majka. To je bilo nedavno. Da nije opet tog mog padobranskog bratstva. Odmah su me zvali komandanti i komandiri da pomognu sve što je bilo potrebno. Dajući vozilo, dajući ljudstvo koje će pomoći u svemu. Sahranio sam je onako kako dolikuje i dan danas sam joj zahvalan. Njoj sam, svojom majci sam posvetio ove zadnje rekordne skokove. Jer je ona u meni ugradila jednu neverovatnu snagu da nikada ne odustanemo od svojih snova. Ali teško je, naravno. Jedna od najvećih podrški koje imaš. Oce i majke. Ali dalje se mora. Koliko skokova imaš? Sada trenutno imam 1019 skokova. Povredio sam se na 984. skoku, to znači da sam do sada, posle povrede, napravio 36 tandem skokova. To nije malo, veruj mi. Ja ne u Srbiji, u Srbiji sam jedino invalidno lice koje i dalje izvodi padobranske skokove. Ja stvarno ne znam nigde u svetu da niko stalno izvodi padobranske skokove. Ima ih ljudi koji su u invalidskim kolicima u mnogo boljem stanju, ali ja se bavim i ronjenjem i svim ostalim stvarima. Kako je bilo na Kubi? Kako je bilo posetiti još jednu zemlju koja nas strahovito poštuje? Neverovatno dobro.
možda sve možemo da svedemo u jednu rečenicu kada smo se, ja mislim, pretposlednji dan, kada smo zaronili sa legendarnim roniocem Lebajem, koji 20 godina iz svojih ruku hrani predatore, morske pse i ajkule. Dogovorili smo, uspeli smo da dogovorimo da kad zaronimo dole i kada se mi smirimo, da on pokuša da prizove jednog od tih predatora. I to je možda moje najlepše iskustvo. S obzirom da ronioci znaju da u vodi ne možeš oceniti ni daljinu, ni veličinu onog što vidiš. Možda smo čekali nekih dobrih 20-30 minuta, a onda se pojavila Neman. Prvo je kružila okolo, osmatrajući, osluškujući. I Rajkula je posjeduje jedan neverovatan instinkt. Ona, verovao ili ne, na 4-5 kilometara može da oseti miris krvi. Ima istančan senzor. Kružila je, ispitivala teritoriju. Jer ta teritorija je njena. Na kraju, kad nam je dozvolila da uđemo u njen svet, ne da smo mi njoj dozvolili, ona je nama dozvolila da uđemo u njen svet, onda je prišla i nahranila se iz usta Lemaja. Bio sam zadivljen. Još i pre toga sam znao da nije istina ono što ljudi govore, da su oni ubice, da oni napadaju bez upozorenja. Ne. Jedina i prava istina je ona koju svi znaju na kugli zemaljskoj, ali da ne žele da se pomire sa tim. Najveći neprijatelj prirode je čovek. Još uvek, nakon tih ko zna koliko hiljade godina, jer ovaj svet je umirao i rađao se nekoliko puta. Zapisi postoje možda još uvijek samo u piramidama. Ne možemo da shvatimo da mi nismo gospodari i da ne trebamo postati gospodari ove prelepe zemlje. Moramo je pustiti da ona radi svoj posao i moramo je osluškivati šta nam ona govori. A ona nam mnogo govori. To je isto kao što je Ivo Andrić rekao, tragovi pokraj puta. Kako ti se svidela Kuba kao država? Neverovatni ljudi u tim nekim pauzama koje smo imali, ja i moj kolega smo znali da prošetamo gradu. Svude gde smo se zaustavljali, ljudi su prilazili da razgovaraju sa nama. Dovoljno je bilo samo da kažem Jugoslavija. Odmah su nas povezivali sa Nesvrstanim i naravno sa Titom. I svuda smo imali otvorena vrata. Tada smo i otišli i u ambasadu Srbije, jer nakon raspada Jugoslavije, jedino je Srbija zadržala tamo ambasadu. Ostali, jer smo bili ronioci iz Hrvatske i Slovenije, oni nemaju tamo ambasadu. Fenomenalni ljudi, fenomenalan svet. Oni se još uvek bore, još uvek koliko god je teško, stravično, trebaš da obiđiš i da vidiš kakvi su im putevi, kako izgleda život van Havane. To je sve zbog onog što im radi jedan kapitalistički svet. To nije dobro. Oni se ničemu ne suprotstavljaju, oni samo žele da žive. Trebaš otići i trebaš videti. Kuba je prelepa. Ljudi su predivni. Ti si se bavio i paraglajdingom? Ne, nisam se bavio. Nakon povrede sam poželeo da letim u tandemu paraglajderom. Bilo je dovoljno samo da pozovem mog dobrog prijatelja Gugija. To mu je nadimak. I da mu izrazim svoju želju da želim da letim paraglajderom. Dugo smo čekali. Dugo je trebalo iskombinovati, jer nekada sam imao temperaturu, nekada je
bilo loše vreme, veoma često je on odlazio na takmičenje i onda smo uspeli na Rajcu, blizu Ljiga, da poletimo. Leto sam nekih 20-22 minuta i ponovo sam bio u tom nekom svetu. Prelepo. Gugi, hvala ti za jedan dobar let. Nadam se da ćemo se ponovo vidjeti i da ćemo leteti. Da li te nervira kada te ljudi gledaju sa nekim sažaljenjem? Pa dešava se, kako da ne. Prelaze granicu pristojnosti. Živimo u takvom svetu da su se sve moralne vrednosti izgubile. Da li zbog toga što su se ljudi predali ili im je lakše da se puste niz vodu, ali događali su se takvi slučajevi. Pokušavam, jer je bilo više puta da sve to ne primim k srcu. Padne teško, ali za razliku od njih ja se trudim da razumem, zato što ja znam njihov svet, oni ne poznaju moj svet. Oni možda i kada su razgovarali sa licima sa invaliditetom ili sa nekim koji imaju veće probleme, bili su tu danas, sutra, saslušali su i već po izlasku su zaboravili. Moraš da provedeš jedno duže vreme da bi mogao da razumeš taj svet. Da li si se nekad pitao šta ti to daje snagu? Kako da ne? Jer vidiš, ja nisam čovjek od 2 metra. Ja ne mogu da dignem 150 kg u bench pressu. Ali mnogo puta nije ni potrebno tražiti odgovor. Kako to kaže Kerber? Nek traje dok traje. A posle nek zvona zvone tužnim mislima. Družiš se sa mladim ljudima. Da li vidiš u njima optimizam koji ti imaš? Ja sam ceo svoj život slušao heavy metal. Mnogi ljudi su se bunili zbog toga i imaju pogrešno shvatanje o njemu. Jer se bilo šta ne može osuđivati na osnovu jedne stvari. Eto, najbolji primer je, ja nosim dugu u kosu i ceo život sam slušao heavy metal, a nikad u svom životu, kako sam ti rekao, nisam zapalio cigaretu, čak ni pivo nisam popio. Nikad kafu u svom životu nisam popio. Znači, sve zavisi od osobe do osobe. Vidim, razgovaram. Danas je neka ogromna jurnjava za novcem, ali podsjetit ću ih, iz te moje dobre stare Juge. Atomsko slonište su svoje vremena otpevali i kažu: dok jurite za lovom, čedna gradska lica, pokraj vas će umreti i poslednja jata ptica. Sećaš se toga? Apsolutno, da. Bruno Langer. Bruno Langer, legenda. Sa njim sam se slikao davne, više ne mogu ni da se setim. 90. godina kad je dolazio u Zaječar na gitarijadi. Interesanta stvar je isto. Bili smo negde na terenu. Više ne mogu ni da se setim gde. Javlja mi drug. To je baš bilo vreme kad su počeli mobilni telefoni. Mislim, kad smo ih mi već ovde imali. I kaže mi: faco, Kragujevac, atomsko slonište dolazi. Završili smo posao koji radimo i ja odmah odlazim kod komandanta. U kancelariji bio i moj načelnik bezbednosti. I kažem: izvinjavam se, imam jedno pitanje. Reci, facu, mogu li da dobijem vozilo samo da odem do Kragujevca na koncertu? Ajde, izlazi. Mislim, ništa nije bilo lošo u tome, razumeo me. To su stvarno Atomsko slonište, Bruno Langer. To je bend koji ja najviše volim. I poštovi. Odličan band. Da, neverovatne pesme ima ih. U njima mogu danima da pričam. Čak se i tu pronalazim. I njihov prvi pevač, Djoser, on je otpevao, pevao je o mnogim dobrim stvarima. Sećam se zadnji koncerta, kad je bio u Beogradu, gostovali su mnogi bendovi. Odmah nakon koncerta su ga odvezi u bolnicu, i, nažalost, nije preživeo. Svi članovi benda su se dogovorili tada
da taj koncertni snimak nazovu jednom u životu. Jer je to stvarno tako i bilo. On je pevao za dušu, za ljude. Svo vreme na koncertu je sedeo i pevao. Mogao je da ne učestvuje na koncertu, ali ne. Kad vidiš te ljude, kad si sa njima, to je kako je svojevremeno jedan moj dobar drug, kad smo zajedno služili vojsku, rekao, to je ona kap koja padne u moru, u okean i postane deo nje. To je ona bura koja se digne i talas koji te okupa. Pomenuo si druga iz vojske. Danas ljudi nemaju drugove iz vojske jer nema vojnog roka. Šta misliš o tome? Da li bi trebalo vratiti? Odgovor je kratak i jednostavan. Nadam se da će shvatiti i da će ponovo uvesti vojni rok. Jer bez toga vojska nije vojska. Ja dobro znam da bi narod to prihvatio. Svako ko je proveo godinu dana služeći vojni rok, negde na polovini shvati gde je, shvati šta je ta vojnička čizma. Na kraju shvati veličinu, jačinu i ljubav prema svojoj zemlji. I vojni rok treba ponovo uvesti. Kakva nam je vojska danas? 15,5 godine nisam u tom stroju, ali znam da moja ta braća, ako govorimo o bivšoj 72. jurišnoj brigadi, vojnoj policiji, 4. brigadi, 63. padobranskoj brigadi, znam da će, ako je to potrebno, da odrade svoj posao. A njihov posao je čuvati ne samo integritet zemlje, već čuvati narod, istinu i pravdu. Da li misliš da narod i dalje najviše veruje vojsci? Da li i dalje narod veruje vojsci? Pa s obzirom da sam izgubio sluh, morat ćeš njih da pitaš. Ja mogu to da ti ovako odgovorim. Oni koji vole svoju zemlju i koji vole svoj narod i pravdu, ma gde se nalazili, znaće, jer živimo u takvom svetu, da ni jedna država ne može da opstane bez vojske. Vojska kod nas je oduvek bila stub svega. I ti isti ljudi, ako porazmisle, shvatit će da bez vojske nema ništa. I steći će, poverenje će se vratiti u vojsku, ako ga nema. Ti već skoro 16 godina faktički živiš na Vojno-medicinskoj akademiji. Jeste. Ne mogu da se izborim za svoje stambeno pitanje, za adekvatan stan. Živim u takvim vremenima da nikog skoro nije briga za to. Ali nije bitno. Izdržat ću, neće me slomiti. Koliko god je potrebno, za sad imam veliku podršku ljudi sa Vojno-medicinske akademije i hvala im na tome. Borit ću se, kako to Čerci svoje vremeno rekao, borit ćemo se u vazduhu, borit ćemo se na zemlji, borit ćemo se na obalama, borit ćemo se svuda i nikada se nećemo predati. Koliko ti država pomaže? Što se tiče svih ovih aktivnosti, nula. Ogromna nula. Obraćao sam se ko zna koliko puta Ministarstvo omladine i sporta išao na razgovor. Nijednom nisu pomogli. Što se toga tiče, jedini koji mi pomažu to je Vazduhoplovni savez Srbije od institucija. A sve ovo ostalo nalazim sponzore na drugim mestima. Mogu samo da pomenem pojedine ljude, pojedine organizacije, tipa, recimo, kompaniju Jafa, ona mi je najviše pomogla u ovom zadnjem padobranskom skoku i rekordu. Tu su, recimo, i Božena Ostojić, jedna od retkih žena koja je ronila
sa legendarnim Jacques Cousteauom, koji ima nekoliko svetskih Guinnessovih rekorda, bez obzira što je ronioc. Kad god je potrebno da je se obratimo, ne razume o čemu govorim. Ogromnu podršku što se tiče padobranstva, saveta, imam i od najboljeg padobranca, mogu reći na Balkanu, Irene Albelj. Ona je toliko osvojila zlatnih odličija da bih mogli, da bi nam trebalo 3 dana i 3 noći da pomenemo sve zlatne medalje. Do sada je napravila 11.500 skokova. Bila je ranije i takmičar u našoj reprezentaciji, kad kažem našoj, mislim na staru Jugoslaviju. Kasnije, kako se desilo, šta se desilo, počela je takmiči za Republiku Sloveniju, ali uvek kad joj se obratim, mogu da dobijem najbolji savet. I bez obzira što je osvajač tolikih medalja i što ima takvo znanje, mi razgovaramo kao i ja što razgovaram danas sa tobom. Čak se ona trudi, kao neko ko je iz Republike Slovenije, ko govori, da kažemo, malo drugačijim jezikom, da kad piše i kad govori, govori srpsko-hrvatski. To govori o njenoj veličini. Kada pominješ ove rekordere, bio je jedan skok pre nekoliko godina, kažu, sa preko 40 kilometara. Jeste, kako da ne. Govorimo o ovom Austrijancu, setit ću se kako se zove ime. Eto, on je želeo da postavi rekord, da skoči iz stratosfere. Skočio, čini mi se, sa 30.000 metara. Ali ne znam da li znaš. Veoma brzo nakon toga direktor Googla ga je pobedio. Ali s obzirom čovjek šta je sve radio u životu, on nije želeo da napravi od svega toga famu. Razgovaraju se ljudima koji prave specifično balone, razgovarao je sa ljudima iz NASA, uradili su balon, ne mogu da se setim koliko je vremena prošlo nakon toga. Znači, ovaj Austrijanac je skočio sa 30.000 metara, a direktor Google je skočio sa 40.000 metara. Sanjam da ću ja jednom sa još jednom neverovatnoj visini, jer sam dao obećanje jednoj osobi, kada budem izveo, znaćeš o kome se radi, a znaćeš i koja je visina u pitanju. I nadam se da će biti tako. Kada će biti tvoj sledeći skok? Koliko već sutra? A, s obzirom da ne mogu stalno da izvodim te neke specifične tandem skokove i da uvek moram da idem ranije, eto, dolazio je Saša Jović Jokas sa Novog Zelanda i radili smo ovde u okviru skakanja kada su pripadnici specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova izvodili skokove. Ja sam do sada 4 puta dobio odobrenje dok je direktor bio gospodin Dačić i mogao sam da izvodim skokove sa njima. Nakon toga sve svoje skokove izvodim u Hrvatskoj i u Republici Sloveniji. S obzirom da ne lezi zima i neki prohladno vreme i da je za sve to ipak potrebno pronaći sponzore, sledeća godina je moja godina. I bit ćeš obavesten sigurno o tom. Jer naredne stvari koje radim, to nisu projekti. To je pogrešna reč koju danas pokušavaju i da provuku. To su stvari gde oni pokušavaju da postave granicu nerealnosti, kao što je granica između država, ali tamo negde gore, na nebu, u vazduhu, ne možete postaviti granicu i otići ću gde god je potrebno. Kako je to dobro pisalo svoje vremenu na jednoj reklami, ići ću bilo kud, sve dok me to vodi napred. Da li i danas postoji 63. padobranska? Postoji, naravno. Pre nekoliko godina je smanjena i od te padobranske brigade
je nastao bataljon, pošto je sve ostalo ujedinjeno u specijalnoj brigadi u Pančevu. Ali ja se nadam da će ponovo, da će se ponovo vratiti na staro, da će ta moja jedinica ponovo zasvetliti i postati padobranska brigada onako kako je pamtimo, ne samo ja, nego svi mi. Da li maštaš o tome da još jednom kao njen pripadnik skočiš? Kako da ne? Jednoga dana u uniform, zajedno sa svim tim mojim momcima, nažalost, neću moći da skočim taj naš zajednički brigadni skok, jer to je okrugla kupola, to je udar prilikom prizemljenja veliki. I to ne može da se skoči i da se prizemlji u tandemu. Ali nadam se da ću skočiti zajedno sa mojim momcima, jer oni to zaslužuju. Ko je danas pored tebe? Da, bilo je na početku puno ljudi. Ali vreme je pokazalo da samo oni najsnažniji umom i duhom mogu da ostanu pored svih onih ljudi koji zaslužuju poštovanje. Tu su svi oni momci s kojima sam ja delio teške trenutke. Napomenuo sam ih do sada i mogu ih ponovo napomenuti, ali mislim da je dovoljno i ovo reći. Kako mogu da ti pomognu ljudi koji žele? Davno sam pročitao jednu neverovatno dobru izreku koja kaže: molim oni koji to ne rade da ne smetaju onima koji to već rade. Znaju oni kojima se ja obraćam trenutno. A oni pravi ljudi kako mogu da mi pomognu? Tako što ćemo zajedničke akcije ostvarivati. Mogu ti ostaviti moj broj telefona, moj mail. Neka se jave. Neka pruže tu neku malu finansijsku pomoć. Jer, nažalost, država to ne želi da uradi. Nažalost, ni Ministarstvo omladine i sporta to ne želi da uradi. Iako mu je dužnost da to uradi. Novac koji prikupljam, čak se više puta dešavalo da sakupimo ljude po 50 eura, po 20 eura mi daju da bih mogao da sakupim za sve ono što mi je potrebno da uradim. Tako ćemo i ovog puta uraditi. Zato, javite se da bismo bili deo jedne neverovatne avanture. Pustite na stranu sve one priče koji pokušavaju da vas zamajavaju. Budite ovde i bićete zajedno, bićemo zajedno urezani u jednom neverovatnom zidu istine koji niko više ne može da izbriše. Evo, poštovani gledalci, vi ste čuli, dakle, pogledajte u opisu ovog videa instrukcije, tamo piše kako da stupite u kontakt sa facom i da pomognemo ovom čoveku. Hvala ti mnogo, faco, što si bio naš gost. Hvala vama što ste mi se javili i veliko zahvalnost dugujem mom dobrom prijatelju Ekert Ivanu, koji je stupio u kontaktu sa vama i nakon čega smo ostvarili kontakt. Do nekog novog rekorda i pizdari, ups, izvinjavam se. Želim ti pre svega da budeš ovako jak i dalje. Hvala. Ako ostanem na pravom putu, a nadam se da hoću, i nadam se da će se pojaviti neko iza mene i da će na tom putu koji veoma često sanjam, priobalnom, da će sa leve strane biti more u kom će zaranjati krvavo-crveni mesec, sa desne strane neverovatne planine koje će sijati, put kojim ćemo se kretati, da će svi oni ljudi nositi baklju i osvetljavajući je jače od kineskog zida. Evo, ovom porukom da završimo. Hvala ti još jednom i sve najbolje. Hvala vam.
Poštovani gledaoci, bila je ova emisija intervju produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.